ništa ne možemo da kontrolišemo, imamo samo sada i trenutak u kome jesmo i njega moramo da osvestimo i doživimo. Upravo je ovo jedna od poruka koju svojim slikama i performansima pokušava da nam prenese slikarka Svetlana Ninković, a kada je pitaju kako je uplovila u svet umetnosti, ona odgovara, sasvim spontano sam upisala srednju umetničku školu, jer za prijemni ispit nije bilo potrebno poznavanje matematike. I ovo je meni odličan bio uvod kako je jedna umetnička karijera započela zapravo zahvaljujući matematici, Svetlana. Da li je tačno zapravo prvo ovaj podatak do kog smo došli? Jeste. To je, matematika je bila problem i onda... To je baš i meni zanimljivo, da, ali na kraju možda stvarno ništa nije slučajno. To je tako sad neki put. Uglavnom se očekuje od slikara ili tako i jeste da oni stalno crtaju, da su to znali, otkad znaju za sebe. Da. Obično tako počinje, otkad sam, ne znam, znam za sebe, ja sam nešto slikao i stvara. Ja nisam, da, čak u osnovnoj školi nisam baš nešto ni volala likovno, zato što su mi te neke teme bile dosadne, ali onda kad smo u osmom razredu dobili kao neku slobodu, da malo budem abstraktni, tu sam ja kao odlepila i kao, wow, mi se baš sviđa, da, i onda... Ali to onda dolaze do verovatno neki drugi problemi i neke druge predrasude, pa me zanima kako je uopšte baviti se modernom umetnošću danas u našem regionu i Srbiji? E, pa ja sad govorim iz svog ugla. Meni je jako lepo, ja uživam, meni je to nešto najlepše na svetu. Baš to što pričamo o toj slobodi, da ja ne moram, da evo sad mogu da spavam koliko hoću, mogu da slikam kad mi se slika, mogu da slikam u 8 ujutru, u 8 uveče. I po meni to nekako nema cenu. Bukvalno ja ne znam šta bih drugo mogla da radim, da nisam slikar. Ali sve je to do nas sad kao koliko ulažemo truda, energije. Ja sam sad mogla da ostanem kod kuće i da spavam, kao nema veze za intervju, nema veze ovo, nema veze ono. Ali znači mi moramo da pravimo taj iskorak realno, da se trudimo i da ulažemo tu energiju i onda nam se ona i vrati. Ako samo sedimo kod kuće u ateljevu i kao crtamo i slikamo i plačemo nad našom sudbinom. E, pa to je bukvalno... Ništa se ne dešava. Što sam htio da vas pitam? Šta je, na primjer, to je vrlo i posao od koga živite i negde tu postoje klijenti kojima se dopada ono što vi radite i negde je cilj da i oni budu zadovoljni kada dođu u svoj poslovni prostor, dom, kada vide vaše delo, da im bude toplo oko srca. Sad, da li su zapravo klijenti, kada je reč o modernoj umetnosti, negde jedno od tih merila, sem ličnog zadovoljstva? Meni je to suštinski najbitnije, da. I jako mi prija i to je ono što me stvarno gura napred, kad, mislim, moji kao srećeni i zadovoljni klijenti, bukvalno me zovu telefonom, ja ono, kao hvala ti, tako smo srećeni, tako si nas usrećila, ja o to nam puno znači i baš nam prija. Jer realno oni su odabrali da se bude sa tom slikom, jer mislim, bukvalno je u tom njihovom životnom prostoru. Nekako je tu, ta moja umetnost je tu prisutna, tako da mi je baš drago što je to neka, u stvari što je to njima radost. A njihova radost je moja radost. I sad verujem da ćete me razumeti, ali verujem da ste se sretali ili ste bar pročitali neke komentare, pa pobogu kakva je ova abstraktna, moderna umetnost, pa to može svako od nas. To je lako i može svako. Da, to je lako i može svako. To je lako i može svako i samo napred. Ako je lako i može svako, ja želim da onda svima bude lepo i lako. To je fantastično. To je vaš odgovor, bude na to. Pa šta, pa šta sad? Ne mogu se tu da se... Sad govorite tu sa samopouzdanjem, sa smirenošću, ili da li je bilo trenutaka kada, ne znam, čitate, čujete to, pa dođeš... Nervirala sam se, da, ali sad sam, u stvari, to nije moje uopšte, to je njihovo. I svako ima pravo da misli šta želi, a ja znam, znači ja ovo sad radim već 20 godina, kao još kad sam bila mala. I znam kako sam došla do svega i znam... Koliko je to lako, jel? Koliko je to lako, pa ko je lako. Da, tako da što nemam potrebu sad nešto se pravdam, da se, tako da sam skroz sa tim u redu. Zjavno što bih htjela da pomenem ovog jutra jeste i performans Tren utak, koji je trajao neverovatnih 22 sekunde. O čemu se radi? U prostoriji Bioskopa Balkan bilo je 100 vaših slika i vi ste jednu, sad gledamo upravo kako je to izgledalo, odgurnuli nogom i proizveli domino efekat. Da. I to je ona poruka koju ste htjeli da pošaljete. Pa jesam, da. Taj tak, jel? Da. Mogao je biti bilo čiji, znači bukvalno svako od posetilaca je mogao slučajno da zakači sliku ili šta god, ali sam onda, bukvalno to je taj trenutak koji mi negde i ne možemo da kontrolišemo. Ja sam onda kao bila okej sa tim,
da li ću ja da srušim sve slike, a u stvari svaka slika je taj jedan trenutak i svaki taj trenutak ima svoju priču i ako ga mi ne osvestimo i ako nekako ne uživamo u njemu skroz, onda po meni barem mislim da nema smisla, zato što mi imamo samo sad i treba da nam bude lepo u tom sad. I ako to sad možda i nije najlepše, opet ga nekako treba ući u sve to i proći i osvestiti ga. Da sam ja bio gost na izložbi, sigurno bih ja bio taj tak, odmah da vam kažem, pošto obično sam taj u društvu. Ali to je lepo, mi ne možemo ništa da kontrolišemo. I kako sad, mislim, i to isto i jeste poruka i treba da prihvatimo. Znači, to jeste negde i koncept, da nismo neki freak control. I da se stvari dešavaju i pored nas, i to je uzrok i posledica i sve je to normalno. A ono što će se dešavati jeste i petak, 2. jul, što želimo da najavimo. O čemu se radi? Da reči, prostor je silos, je li tako? Jeste, jeste. Otvaranje silosa, izložbeni prostor, da, sa izložbom koja se zove Ona i ja. Tu smo nas dve umetnice. Pre svega smo i drugarice i mnogo se volimo i slikamo dva umetnika na jednom platnu puta 15. Da, ima 15 slika i to mi je lepo, to zajedništvo, ta ljubav. To je neki umetnički duet. Svi mi možemo sami, jeste, svi mi možemo sami sve, ali je lepo da zajedno, kao hajdemo zajedno i onako bez ega, bez kompleksa, sa puno emocije lepe i sa ljubavom. Da li ste radili to nekada do sada ili će ovo biti prvi put? Ne, meni je baš platno, mi je jako intimno i baš sam srećena i ponosna što su slike fantastične i što mi to, što ja to mogu zajedno, što mi možemo zajedno, to mi je baš lepo. I negdje ono što mi je iznenadilo kada je reč o vama, jeste obično smo navikli da su umetnici i samotnjaci da vole se osame, a negdje sam pročitao da vi volite i kada je veliko društvo oko vas i gula razgovor kada stvarate. To je stalno, da. Ništa, radujem se. Ja u stvari nisam umetnik. Vi se igrate zapravo. Da, ja se igram. Pa to je najbolje. Znaš kao nisam sama, nisam crtala od kad sam se rodila. Ne, najbitnije je da se igrate. Pratit ćemo šta se dešava 2. jula. Ja dočekam da vas ugostimo ponovo. Nadam se da vam je bilo lepo ovog jutra. Jako lepo, da. Hvala. Hvala. Najlepše, Svetlana Ninković bila je naša gošća.